Dobro večer, dragi gledalci. Dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Kao i svakog petka, pozdravlja se i večeras Radomir Cirović iz studija televizije Kanal 9. Srpsku energetsku krizu nisu prouzrokovani spoljni činioci, već nesistematično planiranje domaćih resursa koji bi u budućnosti trebao da izbegao. Tektonske promene na energetskom tržištu Evrope su samo dolile ulje na vatru i novo nastalu situaciju kod nas učinila još je komplikovanije. Svet je zahvaćen energetskom krizom, žestokim pritiskom na neka od ključna tržišta prirodnog gasa, nafte i drugih goriva koje održavaju svetsku ekonomiju, ali i toplotu u našim domovima. Ulaskom u zimu to znači veće račune za komunalne usluge, skuplje proizvode i rastuće zabrinutost potrošača energije. Trenutno vidimo rastuću inflaciju, a rastuća cena energije dodatno postiču probleme u lancu snabdevanja. Ukoliko nastavimo sa nesistematičnim pristupom planiranja i održavanja energetskog sistema, energetska tranzicija će nas mnogo koštati, a održivost poslovanja energetskih subjekata će postati upitna. Tako smatraju stručnjaci. Kada je reč o intelektualnoj svojini, najvažniji zadatak Srbije u ovom trenutku jeste zatvaranje poglavlja 7, zaštita intelektualne svojine. Evropska komisija je u svom najnovijem izveštaju pohvalila napredak Srbije u toj oblasti, ali da bi se u potpunosti stvorili uslovi za zatvaranje poglavlja 7, neophodno je doneti izmene propisa u oblasti autorskog i srodnih prava, patenata i zaštite poslovne tajne, kao i izvršiti još neka usklađivanja. Ključni zakon o autorskim i srodnim pravima, kada govorimo o intelektualnoj svojini, je krovni zakon, jer je intelektualna svojina mnogo više od autorskih prava. To su patenti, žigovi, oznake, porekla proizvoda i drugo. Zbog toga sam večeras naziv emisije dao Energetska kriza i kriza intelektualne svojine. A moj uvaženi gost je gospodin Aco Dicki, diplomirani inženjer geologije, kojim se zahvaljujem na odzivu u mom pozivu. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Otvoreni ekran. Dobroveče. Hvala vam na pozivu i dobroveče vama, dragi gledalci. Gospodine Udicki, obzirom da ste diplomirani inženjer geologije, sigurno nas zanima vaš stav vezan za ovu situaciju što se tiče ovog uvodnog dela. Ako u glavi imamo stereotip o tome da se intelektualna svojina svodi samo na pirateriju, da li će novi zakon o autorskim i srodnim pravima doneti boljitak svim autorima ili samo muzičarima, pošto se kod nas uglavnom potencira na muzici, na toj vrsti umjetnosti, što neki imaju i penzije i preko 150.000, ili ćemo imati nešto transparentniji sistem sa čvršćim nadzorom i odgovornošću pre svih države. Kad kažem državu, mislim na sve relevantne i kompetentne subjekte koje čini država, jel? Pa, gledajte, ja sam diplomiran inženjer geologije i do 2011. je postojao zakon o geološkim istraživanjima. I svaki pozitivni, a sad je to zakon o rudarstvu i geološkim istraživanjima, znači istraživanje. Svaki novi nalaz, da li je to nafta, bakar, zlato, čuveni litijum koji slušamo prethodne dve godine i sve ostalo, znači to je intelektualna svojina i on treba posebno da se tretira takva priča. I zbog toga je to, kao i ja sam radio 26 godina na istraživanju i proizvodnji, na istraživanju nafte i gasa, i o tome, zato je ova priča oko energetska kriza, znači nove rezerve nafte i gasa i intelektualna svojina, kako to priznati ili ne priznati. Zato bih hteo da objasnite energetsku krizu i krizu intelektualne svojine, kako ih povezati. Na prvi pogled veza je u najmanju ruku maglovita. Da li to možete nekako da uvežete kao činjenicu?
Pa gledajte, kao u svakom poslu neko donose neke odluke. Ja sam radio 7-8 godina na terenu, baš direktno izvršilac, geološki nadzor na izradi bušotina za naftu i gaz i onda kod donošenja odluke koje se donosile u kancelarijama gde sam ja bio prisutan, odgovorni rukovodioci su donosili odluke, ne sve, ali deo odluka sa kojima se ja nisam slagao do kraja. Trebalo je još nešto uraditi, ja sam ih upozoravao, oni su mi ignorisali. I u jednom trenutku tadašnji Naftagas je doneo pravilnik o tehničkim unapređenjima i patentima i stvaralaštvu iz radnog odnosa, to je iz 1995. godine, iskoristio sam to i onda sam ja i nekoliko kolega napravili 4 tehnička unapređenja, ne ono, to je u tom trenutku priznato intelektualna svojina, sa svim tim nalazima, sa onim neslaganjima koje sam ja imao od trenutka donošenja tih odluka, možda i 10 godina ranije. Na to niko nije reagovao, ni to pisanje, nešto je razmatrana su većina tih tehničkih unapređenja, u stvari sva 4, peti nije, zato što je 2007. godine i on je sad predmet sudskog spora. Ove su razmatrane i rečeno je da treba još nešto uraditi i dignuto je ruke posle toga, ništa nije preduzeto. A ja sam te svih 5 tehničkih unapređenja dolaskom Rusa, ali ajde, o tom ćemo malo kasnije. Dobro. Šta je bitno u zapisniku o proceni naftno-geološkog potencijala istraženog prostora Srbije od 17. avgusta 2009. godine? Ja sam u vezi sa ovim pitanjem koje vam postavljam i koje ću još postaviti u okviru ove problematike, pripremio ovaj zapisnik sa sastanka radne grupe za procenu naftno-geološkog potencijala istraženog prostora Srbije održanog 17. augusta 2009. godine. I odmah bi, radi operativnosti, da vidimo, da analiziramo i da naše gledalce upoznamo, pošto je to ipak specifična materija koju večeras tretiramo, šta u zapisniku u tabeli strane 2, kolona 2, znači izveštaj o stvaralaštvu, da prvo odgovorite na to pitanje. Šta znači izveštaj o stvaralaštvu? Izveštaj o stvaralaštvu, on se odnosi na tehničko, to je malo pre rečeno, tehničko unapređenje. U toj koloni 2 su i datumi i brojevi pod kojima su zavedena ta tehničko unapređenje u zvaničnoj arhivi Naftagasa. A igrom slučaja ili ne, izveštaj o stvaralaštvu je nazvan zbog potreba ovog zapisnika i ništa više. Ali to se odnosi na ta tehnička unapređenja koje su uredno predata po važećim pravilima Naftagasa. Vi ste dali predlog projektnih rešenja koji je prikazan u ovoj tabeli koju imam ja ispred sebe, pa molim vas da malo prokomentarišemo, da naš gledalac upoznamo, vezano za bušotinu Rus 1, našli ste 600.000 kubika rezervi nafte, C2 kategorija rezerve. Zatim, Rus 2, 600.000 kubika također rezerve nafte. Rus 9, 600.000 kubika rezerve nafte. Zatim, MyX 1, 1.000.000 kubika rezerve nafte i Banatsko Karađorđevo sever 30.000.000 kubika rezerve nafte. Ajte malo da prokomentarišemo ove stavke koje ste vi na neki način predložili u tadašnjem poslovodstvu NIS-a da postoji projektna rešenja koje ste vi našli. I da vidimo koja sudbina beše, znači radi se o godini, kako smo rekli, 2009. Pa to je avgust 2009. Moram da vas podsjetim da je preuzet NIS, samim tim i Naftagas, istraživanje i proizvodnja nafte i gasa, početkom februara 2009. I onda su novi vlasnici Gazprom Njeft je tražio od zaposlenih da daju potencijal, što je voditelj i pročitao naslov, oformirana radna grupa i ja sam ušao
u tu priču da prezentiram toj radnoj grupi ovih pet bušotina i lokaliteta, u stvari ova zadnja Karađorđeva, to je jedna bušotina, ima sličnih još 20-ak lokaliteta, zato i ta velika, i to je iz 96. godine, to tehničko napređenje. I prezentovao sam, iako je većini tih kolega prisutnim bilo poznata postojanje toga, ali normalno formu treba ispuniti. Ja sam se nadao da će oni to prihvatiti. Jeste usmeno prihvaćeno, još su tražili neka dopunska pitanja od mene. Ja sam pitanja mi postavili da im odgovorim pismeno, što sam i uradio. Posle toga ništa, nikakvog odgovora. Rekli su da to nije interesantno isto usmeno i onda sam ja podneo sam zahtev za odlazak iz NIS-a, dobio otpremninu, otišao, oni su onda uzeli. Moram da kažem, kako je voditelj malo pre rekao, te tri Rusandi i Karađorđevo, one su razmatrane u Naftagasu 2002. godine i rečeno je da treba doraditi nešto i da je to dobar osnovni pregled, predlog. A ništa nije urađeno ni 2002. pa do 2009. A Majdan X taj sam samostalno uradio 2007. godine zato što su je odbijen predlog Majdan X iz 2005. godine na internoj reviziji kao nerentabilan. Ja sam sa svojom interpretacijom svima dostupnih podataka, analizom, sortiranjem podataka, analizom i interpretacijom izveo nova tehnička projektna rešenja. To sam prezentovao u tom tehničkom unapređenju iz 2007. koji su oni ignorisali, u stvari nisu ignorisali, zvanično nisu prihvatili, a mojim odlaskom iz NIS-a oni su intenzivirali i 2010. godine u martu mesecu su uradili novi projektni zadatak. 2005. godine je urađen prvi projektni zadatak za Majdan X2. 2010. je urađen drugi projektni zadatak pod istim nazivom. To ne znam kako su uspeli, znam. Da su rekli Majdan X3, morali bi da objasne Rusima zašto nije Majdan, gde je Majdan X2, nema je, zato što je odbijen, možda im projekat ne bi prošao. A to je bio i test da li ću ja i kako reagovati. Kada su počeli da buše tu bušinu Majdan X, tu treba pripreme, koje kakve nabavka materijala 2011. godine, ja sam podneo tužbu. Kažete, molim se, zbog čega su oba prethodna priloga bitni lokalitet bušotina Majdan X1? Kako ste došli do saznanja o naftnom potencijalu i šta prikazuje hronologija koju ja imam ispred sebe? Znači, to je čitav razrađen sistem za period od 2002. do 2020. godine. Pa, kao što sam malo pre rekao od nas, poseban način, da kažem, nije bitno da li je poseban ili ne, na meni svojstven način, ja sam poznate podatke koje smo svima dostupni sortirao, analizirao i kreirao nova projektna rešenja i koje sam prezentovao u tom tehničkom unapređenju. Evo, to je to. Podaci su svima bili dostupni. Zbog čega neko to nije uradio, ne ulazim u to. Ja znam da je, na primer, bivši direktor Petnice, istraživačke stanice na Divčibarama Valjevo, jedno imao intervju gde je rekao za inovaciju je potrebna hrabrost. Ja sam se suočio sa svim tim otporima u svom radnom okruženju i imao sam hrabrosti da to uradim, ali za sada je bezuspešno. Rekao ste vezano za odluke tima, vezano za navedeni pet predloga koji ste imali. Odluka je bila da... Ćutanje. Ćutanje, bez obrazloženja, zašto ćute? Nikakvog obrazloženja nije bilo. Osim usmenog ono što je bilo, ajde li možeš da uradiš to, dopunsko za svih pet lokaliteta. Ja sam to uradio, dostavio pismeno kroz arhivu. Jer sam uvek sve kroz arhivu, što je mnogim smetalo u Naftagasu, dostavljao dokumentaciju, naročito tehničku i sve ostalo.
I posle toga je ćutanje, niko nije rekao, ja sam pitao usmeno da li je interesantno i dobio sam odgovor koji su rekli da nije interesantno, što se automatski poništilo već krajem godine i početkom 2010. godine čim su uradili novi projektni zadatak. Čak igrom slučaja, isti ljudi su uradili projektni zadatak koji je odbijen 2005. godine i projektni zadatak i uprošćeni rudarski projekat 2010. godine sa istim podacima, samo su uvrstili moju interpretaciju u taj iz 2010. Znači, oni su ipak priznali indirektno. Pa oni su koristili, da. Ja kažem, isti ljudi, imenom i prezimenom isti ljudi, da ne govorim imena. A nisu prvobitno prihvatili vaše idejno rešenje? Da, nisu. Šta je bila problematika tehničkog unapređenja MyX1? Da li NIS koristi to vaše unapređenje koje ste opisali, kako to znači, kako to znate? Rekli ste na neki način, jel, da su koristili ovaj... Ne, oni koriste. I dalje koriste. Da. Kako znam, NIS ima svoj korporativni časopis, moj NIS, i oni su objavljivali sve svoje uspehe tu, između ostalog, da su izbušili tu bušljenu Majdan X2, da daje dobre rezultate, i da će biti izbušene još dve bušotine, to je rekao izvršni direktor bloka za istraživanje i proizvodnju nafte i gasa. 2012. godine po izradi, pošto je bušotina krajem 2011. izbušena i ispitana početkom 2012. i rezultati su ukazivali da je to okej. I planirali su i izbušili još dve bušotine tu, na tom Majdan X3 i Majdan X4, što je on najavio, a ja znam, kada pogledam Google mape koje su svima dostupne. Ja bih sada upravo zamolio realizatora da prikaže nam sliku Majdan 2019, vezano za Google map, pa da prokomentarišete. Molim realizatora da prikažete sliku. Molim vas, evo, pred nama je Google mapa, šta ona govori? Može da se poveća, bitno je onaj desni deo koji se ne vidi, koji trenutno je Rumunija. Ako može da se pomeri sve u levo, odlično. I malo da se spusti dole, sad gledam ekran, malo samo da se vidi onaj gornji deo da bi objasnio... Ova tri u središnjem delu, da budem kratak, samo malo spustite još. Ako ne može, dobro, nije bitno. Ove tri središnja crvena kruga, to je Majdan X, Majdan X 2, 1, 2, 3 i 4. Kako razmera, taj veliki krug, najniži, to je, na primer, taj pravougaonik koji se vidi, to je jedno 250-300 metara rastojanja. To vidi se po ovim parcelama obradivih površina, ove levom uglu, tamo levom delu ekrana. Znači, to je jedno 250-300 metara, tu imamo dve bušljetine, prva, onaj mali crveni krug, to je jedna od tih Majdana, da li tri ili četiri, ne znam, i onaj malo levo, to je Majdan isto, Majdan X. Levo u gornjem ćošku se vidi, to je Rumunija, vidite onu belu liniju, to je u Rumuniji. NIS ima sa druge strane granice, pošto geologija ne poznaje administrativne granice, oni su uzeli koncesiju u Rumuniji, a koncesija to je posebna priča i to nešto pripremam, ali o to možemo par reći, ne ovom prilikom, neka druga emisija. I tu su isto pronašli novo ležište u Rumuniji na svojoj koncesiji i to su objavili u časopisu Moj NIS. A kada povučete levo gore u samom vrhu ekrana, levi centar, u nizu ova tri donja kruga, srednja kruga, imate četvrti krug, to je Majdan X duboko, gde su izbušene dve bušotine sa dobrim rezultatima. To je novo ležište, znači Majdan X duboko i ovo BBV Veke, tako ga zovu u Rumuniji, to je selo jedno u tom delu Rumunije, a ovo je praktično tromeđa
Rumunije, Srbije, Rumunije i Mađarske, ona čuveni prelaz, granični Rabe, trodelni prelaz između ove tri države, a to je tu možda na 5 kilometara od tog prelaza. Znači, ja sam predvideo jedno ležište novo, na dubinama preko 3.500 metara, veće dubinama od 3.550 metara, tako i glasi naslov, dublje od 3.550 metara. Sve te buštine su dublje od toga, što se videlo i u ovim časopisu Moj NIS, korporativnom časopisu. Sada sve manje i manje takvih podataka ima, pošto sam ja u sudskom sporu koristio te podatke kao zvanične legalne podatke koje su sami objavljivali. Ja bih zamolio realizatorku da prikaže sliku 2, pa da nju prokomentarišete. Pa evo vidite, to je bez ovih crvenih krugova, ali prepoznajete u donjem, sada donjem desnom uglu, one tri, ovo što sam objašnjavao, dugačka, taj pravougaonik, u tom produžetku je u Rumuniji. U pređašnjoj, ovo je iz 2017. Google mapa, ovo je prva slika, slajd je bio 2019. U tom produžetku je pozicija Bebe Veke 1 u Rumuniji, gde je dokazano isto novo ležište nafte i gasa. Ovde se ne vidi, a tačno se vidi da je bilo, kako izgleda kada imamo neko bušenje i ostalo, da se zauzima prostor, kao i onaj gornji deo tamo u sredini, beli, i tu ima dve bušotine, to je 200 i nešto metara taj beli prostor, kao i ovaj donji desni, gde je oko 300 metara rastojanje između te dve bušotine. Imate li, gospodin Udicki, još nešto da dodate konkretno u ovom stručnom delu koje, ne znam koliko će naši gledalci razumeti, ali šta još mislite da istaknete u ovom delu? Pa ne, ono je rentabilno, one su puštene u proizvodnju, isto je u mom NIS-u objavljeno da su puštene sva tri ležišta u proizvodnju, dva u Srbiji, jedno u Rumuniji, i oni NIS odatle proizvodi naftu. A to je vaše autorsko pravo? Pa da, intelektualna svojina, inovacija. I to je razlog zbog čega ste podneli tužbu, kada ste odlučili se da pokrenete sudski spor za intelektualne svojine i koliko on do sada traje. I da li vas je NIS kontaktirao za medijaciju, odnosno radi mirnog rešavanja spora? A ja sam podneo tužbu Višem sudu u Novom Sadu 2011. tačno 16. augusta, sad je 9. septembar 2012. Znači, punih 11 godina i sad će biti jedan mesec. Znači, četvrti razred je sudski spor završio i krenuo u peti. Znači, prvo je bilo u Novom Sadu, prvo u prvostepenom tom postupku, da kažem, na Višem sudu, zato što je Viši sud nadležan za intelektualnu svojinu u Srbiji. Nema osnovni, nego Viši sud. Onda je centralni... I spor je trajao u Novom Sadu od trenutka tužbe, dok ja nisam dobio presudu koja je bila u moju korist, do marta meseca 2013. ukupno 19 meseci. Onda se NIS žalio, pa je onda išlo na apelaciju. Umeđu vremenu je došlo do centralizacije sudstva za intelektualnu svojinu i svi sudovi i svi sporovi za intelektualnu svojinu u Srbiji od 1. januara 2014. se vode pred Višim sudom u Beogradu. Ovo isti spor koji je trajao u Novom Sadu po istom tužbenom zahtevu u Novom Sadu 19 meseci u Beogradu, i jedan sud je vodio, u Beogradu je trajao 69 meseci od datuma kada je Viši sud primio do datuma kada sam ja u decembru, krajem decembra 2019. godine dobio presudu. Presuda je glasila, ja sam izgubio, ali sam imao pravo žalbe, ali znači 69 meseci i četvoro sudija se promenulo za 69 meseci. Znači, četiri puta, manje više, četiri puta duže vreme po istom tužbenom zahtevu Beograd-Novi Sad. Beograd četiri puta sporiji. I sada sam ja podneo žalbu apelacijnom sudu u Beograd. Čeka se presuda, čim se toliko čeka,
najverovatnije će NIS dobiti to, ne sumnjam u to. Dobro, ne treba da prejudiciramo, možda će... Ne, ja sam siguran. Možda ćemo imati i časni sudija, mislim. Kažete, pa, molim vas, kakav je to spor, na primjer, hitan ili nešto drugo, kako se pa to ovdje tretira? Pa ovdje po zakonu se tretira kao hitan spor, spor prve hitnosti, znači šta bi bilo da je normalan spor, možda će trajati, ako hitan spor traje već 11 godina, koliko će još trajati, ne znam, ali ako dobijem presudu, što očekujem da ću izgubiti presudu apelacionog suda, jer se dve godine čekamo već, na presudu apelacionog suda, onda idem na sljedeću priču. A ako ide, ako je negativna presuda, šta, po mene? Po vas, šta preduzimate? Onda ide ono vansudski pravni lek, kako se zove, Vrhovni kasacioni sud Srbije. Isto ide žalba na tu presudu apelacionog suda. Kad iscrpite sve pravne lekove... Onda poslije, ako bude protiv mene, isto izgubim, onda ide Vrhovni ustavni sud i na kraju ide Strasbur. To je, na primjer, do Strasbura, ako gledam od danas, da podnesem žalbu u Strasburu je od danas 3 godine. Nadam se, gospodin Udicki, da će Bog da budete dugovečni, pa da sa ovaj spor okončate, da budete mentalno, što kažu, psihofizički u kondiciji. Zbog čega je suđenje iz Novog Sada prešlo u Beograd, po vašem mišljenju? Pa to je odluka vlasti 2013. promjena nadležnosti sudova. Ja sam rekao malo pre, to je centralizacija, da bi na jednom mjestu se moglo kontrolisati sve. Ponavljam, Novi Sad je presudio u moju korist, Beograd je presudio u korist NIS-a. Eto, i očekujem ponovo da će, i 4 sudije su promenjene, najverovatnije, to je moja slobodna interpretacija, pijačarska, da su tražili sudiju koji će da potpiše tu presudu protiv višeg suda. Pošto suda i sudija ne može očekivati da budu za sve kompetentni, da li je bilo veštačenja, na čemu su zasnivali svoje presude? Pošto je, jeste, bilo je u Novom Sadu veštačenje iz intelektualne svojine, veštaci koji su registrovani u Ministarstvu pravde, kao veštaci za intelektualnu svojinu su to uradili i napisali da je to moje tehničko unapređenje i da spada u korpus dela intelektualne svojine. I posle je bilo u Beogradu jedno veštačenje, pošto je osnova za žalbu bila, nije bilo geologa, veštaka. Onda je došao veštak geolog sa liste isto ministarstva, koji nikad nije radio u naftnoj privredi geologiju bilo šta, da je radio bilo šta. On je rekao da ima iskustvo u istraživanju nafte i gasa, jednodnevnu ekskurziju u toku studija, tomu je, i on je veštačio. I veštačio je rudarske zakone, ne geološke, i sud je, viši sud, sad ne znam, apelacioni, viši sud je cenio da je on u pravu. Iako, u međuvremenu sam ja tražio da, interesantno, mislim, za našu budućnost cele države i ovih sporova sa Ziđinom, Rio Tintom i ostalo, traženo je od rudarskog sudija, drugi sudija je tražio od Rudarskog geološkog fakulteta da veštače kao institucija. Rudarsko geološki fakultet je odbio, nije prihvatio veštačenje, zato što je izgovorom da ima po nekom memorandumu o saradnji sa NIS-om veliki donator i ostali, oni ne mogu sukob interesa. Pa ne bi da se zamere, ne bi se. Ne, sukob interesa, ne bi bili objektivni, to može da se desi ako se, kod nas, ako sad se nastave ove sve. Pa ima, gospodin Udicki, neko u državi da ne može da se vadi na sukob interese? Pa ja mislim da nema, osim fakulteta, to treba rešiti na drugi način. Ali eto i fakultet kaže da nije mogući. Pa nema. Zato što... Tek onda drugi nemaju pravo, mislim, griža savesta. Kažem vam, ja sad pripremam sa doktorom Jankom Veselinovićem, koji predaje privredno pravo predsjednik pokreta, neki set zakona oko ruda. Naknada, mi spominjemo samo jednu naknadu, uobičajena praksa je u svetu 6-7 naknada, ne samo rudna renta, nego 6-7 naknada ima.
A jedna od naknada koju nikom ovde, ja nisam čuo nikom, sve pričaju sve i svašta i s pravom i bez prava, jedno uobičajenih naknada je podela, takozvana podela proizvodnje. Čisto ono informaciju, podela proizvodnje, to postoji u svetu za sve rudarske, za sve kompanije koje se bave proizvodnjom ruda, bilo koja, da li je to nafta, da li je to litijum, ili bakar, zlato i ostalo. Podela proizvodnje, tako se zove naknada. Ali to možemo neko drugom pitanju, primjer da bude posebna emisija o tome, u saradnji sa doktorom Veselinovićem, profesorom i pokretom za preokret, to pripremamo. Svakako ćemo otvoriti ta pitanja, zato i služi otvoreni ekran televizije Kanal 9. Vi ste se setili tek 13. jula, ili juna ove godine, juna meseca, da se obrate resorno ministarstvo energetike, rudarstva i energetike, gospođi Mihajlović, sa predmetom nove rezerve nafte i gasa, koje NIS AD Novi Sad ne želi da istraži i eksploatiše. Šta ste čekali toliko dugo od dana kada je nastupio problem? Jel niste imali adekvatnog sagovornika u ministarstvu ili niste htjeli da prejudicirate stvari ili šta očekujete uopšte? Ja nisam dobio ni posle tog nikakvog sagovornika, ne ministarka, nego niko od saradnika, pored pisanog, ona sa povratnicom pisani materijal sam dostavio sa onim zapisnikom i ovim aktom. Ja dostavio sam još na 4 mail adrese ministarstvu koje sam prepoznao da mogu da budu upoznati i trebalo da budu upoznati, niko nije odgovorio, ništa. Možda nemaju vremena. Pa moguće, zbog energetske krize. Možda kopaju u kolubari. A ja sam se sad obratio, ja nisam spominjao sudski spor nigde, pošto vidite, nisam spominjao sudski spor. Ja sam se pozvao na Majdan X i da je logika dokazana u praksi i u Srbiji na dva ležišta Majdan X, i Majdan Duboko X i u Rumuniji da je dokazana logika, stručna geološka logika, da postoje ova četiri što smo spominjali zapisnika sa 20-ak i nešto lokaliteta i da oni mogu da pomognem u već konstatovanoj energetskoj krizi. Znači, ovi tehnički unapređenja, izvinjavam se, ništa, mogu da pomognu ako se realizuju, to su izbučene bušne, znači 10-15% dodatnih sredstava od do sada uloženih može da dokaže u tim bušnima da li je projektno rješenje iz tehničkog unapređenja dobro ili ne. Zbog toga da bi, i ja sam procenio u tom dopisu kao što vidite stoji, da bi moja procena, da bi iz tih lokaliteta mogla da se dobije negde oko 100.000 tona što nafte, što gasa, uslovnih tona nafte. Ajde da kažemo 50-60.000 tona nafte i 40-50 miliona kubika gasa, novo gasa, s tim što je to u junu to koštalo 65 miliona dolara. I posao za nekoliko desetina ljudi, siguran posao za nekoliko, niko nije odgovorio, samo za ova četiri tehničko unapređenje. Ja lično poznajem još nekoliko lokaliteta, nemam nameru da to, ali dobro, neću o tome da širim priču. Samo ako dozvolite, ja bih uključio gledalce. Molim realizatora da objavi kontakt telefon. Dragi gledalci, izvolite. Javite se, uključite se u emisiju, postavite pitanje, dajte svoje mišljenje vezano za ovu temu koju večeras obrađujemo. Dok se neko ne javi od gledalaca, sigurno imaju pitanja. Nadam se da će se javiti neko iz struke, voleo bi da se javi, pa da daju svoj komentar vezano za ova pitanja koje tretiramo. Vezano za energetsku krizu i krizu intelektualne svojine, kako smo dali naziv ove emisije. Po vašem sudu, znači li to da pored energetskih i novih rezervi nafte i gasa koje strani monopolista ne želi da istražuje i dokazuje, da ne bi platio znanje i kreativnost ljudi iz Srbije, naravno i ovi prethodni, ulazi u domen vlasti, to je centralizacija vlasti? Ja mislim tako.
Što i sudska praksa dokazuje. Šta je vaš zaključak posle ovakvog iskustva? Da li zaposleni treba da se trude da nešto unaprede na svom poslu, odnosno svom poslodavcu? Pa, ja da znam ovo što sad znam i da imam ovo iskustvo koje nisam imao te 1995. kada je urađeno prvo tehničko unapređenje sa tim kolegama, sa ovim znanjem i mukotrpnem ovo, da kažem golgotom od 2011. i pre toga, ali ovo suđenja ovoga ili onoga, nikad ne bi to uradio. Gledao bi u svoj ćošak, šta mi kaže, uradim, ne kaže, baš me briga, i onda bi ladno prošao bez ikakvih trzavica, možda je to do mog karaktera, nema veze. Upravo je bivši direktor Vigor Petnice, hrabrost, možda sam ja hrabar u tom domenu, možda ne bi mogao nekog da udarim ili nešto drugo zlo da učinim, ali sam hrabar možda u domenu struke da se suprotstavim stručnom stavu koji ne razumem, da kažem, koji ne prihvatam, ko po meni nije logičan i nije opravdan, eto. Ja sam tako hrabar. Kako su reagovali ostale kolege, što kažu, koji su stručni, kao i vi, manje više? Jeste imali nikakvu podršku? Ja sam do 2001. godine, rekao sam vam da nisam nijednom bio sam, iako sam ja razgovarao sa njima, tim kolegama, ali smo svi ušli i nije bilo problema da se potpišu svojim imenom i prezimenom kao koautori. Svi smo ravnopravni. Ali ovaj Majdan X koji je predmet spora sam uradio sam zato što niko nije hteo da se potpiše. Znači, u Miloševićevo vreme su hteli da se potpišu, a od 2000. kada je došla demokratija nisu hteli. Takva je pritisak i atmosfera, u Naftagasu bilo. Pa šta je razlog po vašem mišljenju? Pa jednostavno, čuvari loših odluka su došli, u stvari sledbenici čuvara loših odluka su došli da budu glavni, to je ono negativna selekcija, znaš. Loš, dobar, vrhunski geolozi koji su stvorili i pronašli naftu i gas u Vojvodini. Oni su imali svoj model kao u svakoj industriji, oni su to... I onda kad je trebalo, kao i... Model istraživanja i proizvodnje nafte i gasa u Vojvodini je nastao kad je i Fiće nastao u Kragujevcu. Problem sa plasmanom nafte i gasa tržištu proizvoda nije bio nikakav, dok je problem Fiće u Kragujevcu postojao i zbog toga je Kragujevac i zatvoren, mislim, prošao kako je prošao, zastava. Ovde nije bio problem i oni su ti čuvari prvo dobrih odluka, a onda te njihove odluke nisu dozvoljavali da se novi modeli razviju, da bi zadržali svoj status neprikosnovenih i da mi ništa ne znamo, mlađe. Znači, oni su donosili loše odluke i onda su imenovali za svoje saradnike prve, ja sam ih nazvao kolokvijalno tu kad pričam sa nekim kolegama, čuvari loših odluka. Oni su postali rukovodioci, neki donosioci novih odluka, a onda su ovi naslednici čuvara sad ne znam šta se dešava, vidim da imaju rezultata nekih, pošto su Rusi nešto i nagrađuju sad što je bilo nezamislivo. Ali uopšte to nije u skladu sa važećim zakonom, na primjer, o inovacionoj delatnosti. On kaže drugačije, to što rade ljudi tamo, imaju oni projekat, tako zvan, imam ideju, NIS, svaka im čast. To nije postojalo u NIS-u ranije. Ali to je daleko od odredbi zakona o inovacionoj delatnosti, gde obuhvata generalno sve stvaralaštvo svih vrsta i ostalo. I postupak kako doći, ne moraš da se patentiraš, ugovor i neke druge stvari, ali to je isto tema za nešto drugo, a ne ovde. Šta očekujete od novog zakona koji reguliše ovu materiju? Pa... I zašto se odlaže njegovo donošenje? Pa nemaju oni po meni, i moj advokat kaže da i sadašnji zakon koji mene zastupa, on kaže da je okej zakon, nema on tu neki primetbi, nego realizacija i svest ljudi. A što nas tera Evropska unija da
uskladimo sa direktivama i sa... Pa dobro, tu ima možda nekih odredbi... Za poglavlje 7. Pa to stvarno ne znam, to nisam pratio. Da sve to pratim, rekao sam da se bavim sada oko tih ruda, istraživanje, onih naknada i to. Imam informacije da to postoje, ali stvarno nisam informisan nešto dublje o tome. Ne bih sada da pričam o tome kad nisam informisan i ono osnovno na nekom. Ali kažem, zakon o inovacijenoj delatnosti da se primjeni kako on dozvoljava sve forme priznavanja nekog unapređenja bilo koje vrste, pogledajte i nek se pridržava toga svi. Naravno da se proču, ja ga razumem, ali dok nisam pročitao pojmove i razumeo pojmove, nisam razumeo zakon. To je moje iskustvo, čisto da kažem. Kažete, gospodin Odinski, kakva je situacija, da li je tačna priča da su u Srbiji istraživanje, eksploatacija nafte i gasa vršilo upravljački, da bi se decenijama i godinama ta rezerva, što kažu, ne odjednom iscrpila, nego sukcesivno i da imamo dugo godina, što kažu, ovaj resurs. Pa jeste, to je ono, da se kaže, domaćinsko, racionalno... Pa sve je plansko. Sad ti možeš da plan naduvaš, pa to onda kažeš planski je Raubovo ležište ili planski nije Raubovo ležište, takozvano. I to može da se uradi, ali... Jeste to planski i domaćinski gazdovano, čak i previše domaćinski. Ja kažem da je, na primjer, ovaj Majdan, pošto su imali mogućnost da urade to što sam ja predlagao 2007. da je on pronađen kao takav, možda bi prodali NIS, ne ulazim uopšte u prodaju NIS-a, da li treba ili ne. To je politička odluka, ne. Možda ne bi prodali za 400 miliona nečega, nego bi prodali za 500. Ja govorim samo o Majdanu, da ne govorim o ovim ostalim. Možda bi bilo skuplje, jer bi ceo prostor bio perspektivniji. Ili bi naše vlasti rekle nećemo da prodamo ništa. Možda i to, pošto je perspektiva. Otkud znam? Možda je politika tu bila presudna. Pa ne znam, ja razumem politika. Kome je išlo u korist na društvena šteta? Pa... U trenutku kad je donošena odluka, svašta je tu bilo, Južni tok, pa ove rente, pa ovo, to je jako primamljivo bilo, ali niko nije vodio računa. U trenutku prodaje NIS-a, preko 10 miliona tona nafte i gasa je bilo bilansiranih rezervi, znači dokazano. U tom trenutku je to bilo oko 5 milijardi evra, dolara, nije bitno. Rezervi. I ti prodaš za 400 miliona nečega i 5 milijardi dokazanih rezervi. To je sad kao, na primjer, uzmemo gazda, poljoprivrednik ima kotarku, ono gde ostavlja kukuruz i on hoće da proda to kotarku, ali je puna kukuruza i on proda i kukuruz koji je 5 puta skuplji nego sama skalamerija, taj objekat. Mi smo to uradili. Mi smo sa zgradama, ono što čovek napravi, to su zgrade, pumpe i ostalo, to je to, to je stvar pogodbe. Da li će neko da plati ovoliko ili onoliko, ali ono što priroda napravi, to su rezerve, to se ne prodaje. To ide po sasvim drugim principima i u raspolaganje i svega ostalo. Mi smo sa prodajom, nisam prodali, pokušao sam da objasnim, kotarku kukuruza, hoću kotarku da prodam, ali ima i kukuruza, ma nek ide i kukuruz. To je nedomaćinski. Ne možeš to da prodaš. Može, ali drugi uslovi. Poznato je, na primjer, u svetu praksa uslužna proizvodnja. Znači, ja imam 10 miliona dokazanih rezervi nafte i gasa, dobiješ 20% od proizvodnje, ti da održavaš tu proizvodnju, dok se ne proizvede ti 10 miliona, a posle ide kako ide zakonski, ta 3%, 4% nije bitno i to je bez veze, rekao sam vam, to nije dobra priča. Naše zakonodavstvo, počeš od Ustava, prepoznaje nešto drugo, ali to je tema što sam rekao, o kojem ćemo pričati nekom drugom priliku. Kažete mi, kojom dinamikom se vrše eksploatacija nafte i gasa od sadašnjeg NIS-a,
da li se vodi računa o budućim, što kažu, generacijama, ili je najbitniji profit i koliko se godišnje proizvede, da kažem tako, nafte i gasa? Koliko ja znam, 2021. godine, to su zvanični podaci, je proizvedeno oko 1.200.000 uslovnih tona nafte, oko 800.000 nafte, 800.000 tona nafte i 400 miliona kubika gasa. Eto, to se pretvara uslovne tone, to je 400.000 tona gasa pretvorenih u naftu. Ali moramo da znamo da je tamo 2013. 14. 15. NIS proizvodio 1.650.000 tona, znači 450.000 tona više nego danas što proizvodi, i to je to neko raubovanje. Ali izgleda da su naša ležišta relativno dobra, pa izdržavaju sve. Ali koliko pretpostavljam da svakog dana ide sve manja i manja proizvodnja, to je pitanje, ja stvarno ne znam. To treba pitati pokrajinski sekretarijat za energetiku. Kako stoje, oni dobijaju izveštaje godišnje od NIS-a. I planove bi trebalo, bar po zakonu, ako dobijaju. Kako je, kao inženjer geologije, što kažu, imate sigurno informaciju, struktura tih bušotina bivših, ono što kaže, što se iscrpilo nafta i gas, vezano za podzemna skladišta gasa? Pa to ne može, podzemna skladišta gasa ne mogu svuda da idu. Nego u nekom iscrpljenom, kao i Banatski dvor. Imamo Banatski dvor. Ali to je bilo prethodno, je bilo gasno ležište. Znači, ono je prirodno dimenzionisano, u stvari predviđeno za gas. Znači, strukturisano je tako, priroda je to. Šta bi se desilo da upumpaš u bivše ležište nafte, to nisam čuo. Možda ima da upumpaš gas, to ne, ali mi smo, ja znam, bio sam još 1987. godine, su bušene, ja bio na terenu baš u ovom Karađorđevu sever, a kolege su pratile bušenje bušotina za skladište gasa 1987. godine, tu zimu, su bušene bušotine za skladište gasa. Znači, nama je trebalo 25 godina da opremimo gasno skladište. Jer je postojao u Naftagas u tom trenutku, postojao ležište, ali moraš posebnim tehnikama da uradiš bušotine. Drugačije su neke stvari, da ne ulazim, to je ipak problematika bušačka, rudarska. Nešto treba drugačije odraditi da bi te bušotine mogle, ali se znalo da je tu. Ima tu još takvih relativno plitkih, iscrpljenih, gasnih, ovo što kažu ITB, ima ih još. Znači, ima, samo treba da se reši, se odreši kese. Ali to traje, ja ne znam, ali daj pomođi. Samo pričamo kako nam je mali kapacitet postojećeg u Banatskom dvoru. Pa to skladište ne može da se proširi, koliko ja znam. Da, ali može, zato vas pitam, kakva je situacija na drugim lokalitetima? To što kažu, proširit ćemo Banatski dvor, koliko ja znam, 2003. godine to još bilo naše. Pa je onda Naftagas radio neka seizmička merenja, takozvana 3D interpretacija, i došli su do zaključka, možeš ti da pumpaš koliko hoćeš, ali će onda curi. Da bi bilo rizično povećati kao kapacitet skladišta gasa u Banatskom dvoru zbog pretakanja, takozvano podzemno. Otišao bi gas negde. I to nije kao sad proširujem halu skladišta, još jednu novu pravim. Nije to to. Moraš da odeš na novu lokaciju da bi ono što upumpaš mogao i da dobiješ, da ne ode negde na drugu stranu. To koliko ja znam stručno, ostale stvari ne znam. Ne znam da li se vi sećate, ja se sećam, ali dragi gledalci, ne znam da li se vi sećate da smo mi kroz cenu gas 25 godina finansirali buduću izgradnju budućeg podzemnog skladišta, gde su nam u cenu gasa uračunali određen trošak, namet, baš namenski, gde smo plaćali u okviri kubnog metra gasa $5 na svaki 1000 kubika smo plaćali za izgradnju ove podzemnog skladišta.
I za taj novac su samo uradili projektnu dokumentaciju i ne znam šta, jednostavno bili su inertni i nisu radili to na vreme. Znači, da građani budu svesni, odnosno potrošači, eto da se ne zaboravi i to, da smo mi učestvovali u izgradnji podzemnog skladišta u Banatskom Dvoru. Gospodine Udicki, evo, već vreme je isteklo, vrlo brzo. Nadam se da smo obradili sve ono teme što smo planirali. Vama hvala na iscrpnim informacijama. Mislim da je tema veoma interesantna. Jeste, možda nije toliko pitka kao neke druge, kao što su političke teme, da je naši gledalci... Pa i ovo je politička. A i ovo je politička, ali političko-stručna, da. Mislim, ovdje ima uzročno-posljedični veza, jel, sa energetskom krizom i krizom intelektualne svojine, kako smo nazvali večerašnju emisiju. Ako imate nešto da poručite ili na kraju da kažete... Pa ništa, zahvalio bih se vama i vašoj televiziji na pozivu i što ste mi dali šansu da ispričam svoju priču u kojoj imam stručno, pravnu, energetsku i sve ostalo, da ne znam šta će se dešavati dalje. Ja sam rekao svoje planove oko sudskog spora. Ja, na primjer, evo što mene isto, ne znam da li smo to spominjali, ne mogu da se setim, rukovodstvo NIS-a me uopšte nije do sada kontaktiralo. Da, ja sam vas pitao, ali nisam... Ali nisam odgovorio onda. Nisam odgovorio, pitao sam vas to. Nisu me, evo, to mi, na primjer, možda mi je to pitanje ostalo, pa negde se pojavio da nisam odgovorio. Da li mirno rešanje sporo moglo da bude i to? Može, ali oni se ne obraćaju meni lično, ajde da se dogovorimo šta misliš. Ja sad planiram, pored toga vidim da ministarka ne odgovara, prošlo je skoro 3 meseca, sad ću pisati isti dopis, poslati sličan predsedniku sa istim tim upozorenjem, premijerki novoj staroj, kad bude imenovana, predsedniku ranije, on je u punom mandatu, pa da vidimo, mislim, nema... A planiram i da se obratim, pošto je, na primjer, ovo u Rumuniji, pošto oni rade po drugačijim pravilima nego u Srbiji, ovo što ja pripremam sa profesorom Veselinovićem, to otprilike neke iskustva iz Rumunije, imamo tu neke kontakte i ostalo, pa pokušavamo da prilagodimo našoj situaciji te zakone o naknadama, o rudama, šta, kako, gde, ali o tom potom. Ali oni mogu da stopiraju. Po tim zakonima Rumunija može da stopira koncesiju, dok se ne reši intelektualna svojina ovo po sporu. A to su oni objavili i u svom časopisu, Moj NIS, da su u Rumuniji na osnovu tih i tih podataka, spominjali su Majdan X, između ostalog, a on jedini ima te podatke, spominjali su ih prostora, nekih bušotina, koji su mnogo pličene, 3.500, 3.800. Ova Majdan X2 bušotina je 3.865 metara. Vlada će neko da čuje, obzirom da ćemo ovu emisiju sutra reprizirati, to jest u subotu u 20.15, i objaviti na YouTube kanalu, mislim da će biti prilike da one koje ne bio u mogućnosti večeras da je odgleda, pogotovo donosioci odluka. Nadam se da će se zainteresovati za ovu večerašnju vašu stručnu, da kažem tako, priču. Eto, ovim bi zaključili, gospodine Udicki, sa večerašnjom emisijom. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Bio je ovo Aca Udicki, diplomirani inženjer geologije, na temu energetska kriza i kriza intelektualne svojine. Dragi gledalci, nadam se da se gledamo u zdravlju i idućeg petka. Također ću imati interesantnog gosta. Gostovat će mi doktor veterine na temu smrznutog mesa koje jedemo, ono što bi kafilerije na zapadu trebalo da spali. I što bi spalio. Vrlo interesantna tema. Laku noć i prijatno.